samo me gledaju i samo što me padnu u nesvest, znači. Kako beše muđa ovde, da? Muđa ovde, da. Pozdrav svema ljudi, muđa ovde i ljudi, hvala vam puno na 200.000 subscribera, ljudi, ovo je neverovatna cifra i svi smo je zajedno dostigli. Što se nema žita? Stefana Vuksanovića svi znaju kao muđu sa YouTube-a, gde do sada ima više od 200.000 pretplatnika na svom pretežno gamerskom kanalu. Ovaj klinac iz Kostolca nema ni 17 godina, a već solidno zarađuje preko interneta, iako kaže da nije zbog toga počeo da se snima. Zapravo je samo želeo da nasmeje ljude. Imao sam ogromnu tremu kada sam počeo da snimam klipove, plašio sam se da snimam sebe, plašio sam se da snimam komentarisanje gameplayeva, jednostavno kamera nije volela mene, ja nisam volao kameru, to je tako bilo u početku, ali posle nekog vremena se sve to promenilo. Jednostavno tata mi je rekao, počne snimaš sa facecamom, da ljudi vide moju reakciju dok snimam neke horror igrice. Ljudima se to mnogo, mnogo svidelo, meni je drago zbog toga. Prvi dislike iskreno kada je meni došlo, ja sam ono pao u depresiju, nisam znao gde se nalazim, ali to je sve deo YouTube-a. Ja mislim da ljudi moraju biti spremni na tako nešto, moraju biti spremni na sve, a naročito na hejtere i naročito na negativne komentare. Evo ga! Di je mesto? Prošlo je jedno godinu i po dana kada sam zaradio svoje prve pare i verujte mi ljudi, uopšte nije lako. Prošlo je 300 klipova kada sam počeo da zarađujem. Znači 300 klipova, vi morate da se trudite, da radite, da editujete klipove. Zlatan dolazi. Stigao je Zlatan. Ne brini se, Zlatan će tebe da spasi. Kada me prepoznaju na ulici, na primjer kod mlađih subscribera, znači onih 10-11 godina, oni kada dođe, kada mene vide, oni su na foru: o, muđa je. Sad ono kao pipne me, o, kao ja, ti si pravi. I to, znači kao da me nikada nisu videli, ja ih pitan kako se zoveš, on ne zna kako se zove, kaže ne znam šta da pričaju, samo me gledaju i samo što me padnu u nesvest, znači. U posljednje vreme i roditelji me prepoznaju, pa se slikaju sa mnom. Gledaj gor, tica. Sve dođe odjednom, znači nemam ideju, odjednom dođe, evo sad skoro smo tata i ja snimali PES, to jest Pro Evolution Soccer, i on je imao tu ideju da ko primi gol dobije jaje po glavi, znači bukvalno smo cepali jedan drugom jaje u glavu i to je eto bila njegova ideja. Neću da čekam! Ne postoje pare na svetu zbog kojih bih ja odustao i zatvorio se YouTube kanal, znači nema šanse. A sad ćeš ti da dobiješ ovo zadnje jaje. Dođi vam.